živo živi sam sa sob. Uzmi pismo, e. Anđo! Ivane, stojim, a? Odmah u početku, ili mogu sednem prvo? A ne, dok čitaš, stoji. Da, da. Levo, gale, levo, levo, gale. Tako sam daleka, tako nedodirljiva. Levo, gale. Odmah sam bila gej, ikona. To. Lepo, Mima se vratila. Ako ti da upadne, javi se, javi ko neka. Mora, a znam da je kasno. Ispod zili to vedno, ako idi sami postavljaj. Sad ćemo divim. Na koga posjećam? Jel ideš, mala? Počelo je. A? Aj, ćo mi. Gde si, Zele? Ćo mi, mogu ja da krenem ili da čekam sve? Čekam. Kaže, ja čekam sve, evo ih. Gde je Stefan? Gde je Stefan, jel? Dobro, da, fali par ljudi, ali nema veze. Pismo je stiglo, ti čitaš pismo, ne zanima ti ko je došao, ko nije, ko tome prinem. Evo ovako. Stefan je u hotelu. Branka! Ej! Pa znam. Draga elito, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. A u brat, sve manje i manje jebat. 34 učesnika će dobiti po 3000, samo 14 ovaj put po 4000, a 8 će imati sreće i dobiti po 5000. To! Ne piješ tako da... Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca. I vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba. Sam. Napominjemo da je vođa obavezan da obrazloži podelu budžeta i da se tačno mora znati i videti ko je i zbog čega dobio toliko novca. Pozdrav, veliki šef. Pozdrav! Pozdrav! A u koliko pare?